Nedavno, gospodine Ćiriću, kao što ste i sami najavljivali, počeli su radovi na pripremi toplane da pređe na gas. Evo, iza vaših leđa vidi se da je dobar deo radova već urađen, dakle tu će biti ta postrojenja i ono što je važno, da bi se prešlo na gas, evo da kažemo kako stoje stvari, kakva je dinamika radova i koliko to košta na kraju krajeva. Pa evo, kao što ste rekli, pre nekih desetak dana počeli smo sa pripremnim radovima, odnosno izvođač radova Gastech iz Indije je počeo sa pripremnim radovima na gasifikaciji energane Senjak. Ovo što vidimo iza nas, to je manji deo mašinskih radova koji se rade u dvorištu toplane, odnosno to će biti sistem za prihvat kamiona sa komprimovanim gasom. Većina radova se radi u energani, u samoj kotlarnici, povezivanje kotlova, gasnih rampi, ekonomajzera i tako dalje. Dinamika radova za sada je dobra, ne postoje neke indicije da će rok biti probijen koji je, kao što svi znamo, sredinom decembra treba da bude gotovo i da konačno energanu gas prebacimo na, energanu Senjak prebacimo na gas. Kao što ste inače govorili ranije, već od nove godine možemo očekivati da grejanje bude ekološko. Ja se nadam, ako ne bude nekih nepredviđenih okolnosti, rok će se ispoštovati i krajem godine energana Senjak će pokrenuti svoje kotlove na gas i ja se nadam da kraj grejne sezone da očekamo sa gasom. Vrednost ovih radova ovog projekta kolika je? Vrednost ovih radova je 15,5 miliona koji obuhvata projektovanje, izvođenje radova, ishodovanje svih dozvola, izvođenje radova na mašinskim instalacijama, na elektroopremi i neki mali deo građevinskih radova u dvorištu toplane. Da li je projekat finansiran iz vaših sredstava? Tako je, celokupan ovaj projekat sa izvođenjem radova finansira toplana iz svojih sredstava i vrednost radova je negde oko 15,5 miliona dinara. Da li ste uspeli da uskladite recimo sa dobavljačem oko dopremanja mazuta? To je sada taj problem, jedna klackalica, šta ako ne bude sve? Tako je, ja sam i pred početak grejne sezone govorio o tome da treba pažljivo razmotriti situaciju, videti koje količine gasa ugovoriti, koje količine mazuta. Za sada sve teče po planu, ugovorili smo dovoljne količine mazuta do kraja godine, pa čak i iza toga. Što se tiče gasa, u narednim danima pokrenut će se procedura javne nabavke za izbor najpovoljnijeg dobavljača komprimovanog gasa. Ja tu ne očekujem nekih problema, mislim da će sve biti u redu.